Za danas smo vam pripremili nešto sasvim drugačije nego na ono što ste navikli na našem YouTube kanalu Kiss FM Media. Ja sam danas odlučila da u ovom opuštenom ambijentu restorana Lazareto popijem kafu sa Marijom Đorđević. E sad, verujem da vama to ime apsolutno ništa ne znači, međutim, verujem da će među vama gledaocima se pronađe, pa neću reći baš po neko, većina vas će se pronaći kada kažem da sedim i pijem kafu sa Maki Mačkicom. Ova žena ima više od 75.000 pratilaca na Instagramu. Zdravo, Marija. Zdravo. Reci mi, obzirom da ja kad sam ušla prvi put na tvoj Instagram profil, ja sam vidjela lepu, sređenu, doteranu devojku koja vodi račun o sebi. Međutim, ja kad sam se malo bolje raspitala, ja sam shvatila da si ti žena, da si udata, da imaš četvore dece, da radiš posao državni, da radiš u smeni, imaš Instagram i reci mi, kako uspevaš da se pozabaviš i Instagramom pored tolikih obaveza? Da li si uopšte ti planirala ovoliku popularnost kada si napravila Instagram? Kako si uopšte to sve postigla? Ne razumem. Pa gledajte, ja sam otvorila Instagram i to je krenulo sve to tako spontano. Izbacivala sam slike i meni je to postalo zanimljivo. Mene su ljudi sami, mnogobrojni, izbacivali, tagovali, te jedan butik, te drugi, treći, i privukla sam sama pažnju. Prosto sam atraktivna. I, što se da videti? Da. Vodiš računa o sebi, svaka ti čast. Jeste, i tako da je to sve krenulo tako spontano. Dobro, reci mi, promovišu te dosta ljudi. Da. I pevaš, i igraš, i zezaš se na svom Instagramu, pozitivna si osoba. Da, ja izbacim, sad narodnjak sam, izbacim pesmu, tagujem, na primer, Đanija. Ovo me čovek šeruje, izbaci u priču i mene su tako mnogobrojni ljudi zapratili. Zapratili. A reci mi, kroz tolike popularnosti, da li se dešavalo da te zovu, ne znam, da gostuješ, da budeš u spotovima, da snimiš možda neku pesmu i slično? Jesu. Dosta ljudi, jeste. I da radim reklama, baš dosta. Dosta. I to radiš i dan danas. Da, da. Sad ti meni objasni kako ti to postižeš. Evo, meni kao ženskoj osobi ne može prosto da bude jasno. Obzirom da svi znamo koliko je taj državni posao težan, ti radiš u tri smene, prva, druga i treća smena. Ti si uvek sređena, posvećuješ se svoje deci, imaš četvora dece, to uopšte nije mali broj, imaš muža kući. Kako si sve to postižaš? Samo dobra organizacija. Malo spavam i organizacija na prvom mjestu. Ali imaš energije za sve, ima, za sve što ima, radiš. Imam za sve. Da. E sad, ti izbacuješ više slika dnevno. Da. Na svim slikama, kao što sam rekla malo čas, ti si sređen. Da. Žana, jesi ti budiš ispenirana, jesi budiš našminkana, ko te frizira, ko te šminka, ko te oblači, ko te slika uopšte? Gledajte ovako, za mene, za moju šminku je zadužena Marija Kumrić. 24 sata. U bilo koje doba, dan i noći, ja nju da pozovem, ona je tu. Što se tiče svega ostalog, stižem... Ko ti slika? Pa slikaju mi i deca, i muž, i prijatelji, svi su uključeni. Čekaj, tebi je Marija najbolja drugarica. Jest. Znači, treba imati takvu drugaricu zapravo pored sebe. Znači, ti živiš potpuno jedan srećen i normalan život. Da, normalno. Reci mi, ono što sigurno sve intrigira trenutno. Kako ti reaguješ? Izađeš sa drugaricom na piće. Dobro. Sede ljudi u kafiću. Toliko si popularan, imaš dosta pratilaca, svi te znaju u gradu. Znaš i sama sigurno, šire se tračevi i tako dalje. Kako reaguješ kada sedneš i vidiš kao, evo je Maki Mačkica, znaš? Tako neki komentari slični. Uđem, mene toliko to ne zanima, prođem normalno. Kako da vam objasnim to? Ne dotiču to, ne, se ti komentari ne vidiš i ne čuješ. Ne. Dobro, ta, prosto tako moraš da reaguješ da bi ostalo čitavo u glavi, jer u suštini, kad pogledam malo realnu tu stranu, da se osvrćeš na sve te komentare, ti bi do sad poludio. Znam ko sam i šta sam i to je dovoljno. I prosto se držiš jest, stava, da, imaš da, da i stavi to. Da. E sad, slagala bi kada bi rekla da nemaš neke upade nepristojne u Instagram. Imam, no. Imaš ih sigurno, 75.000 pratilaca, među kojima je sigurno 60-70% muškaraca. Yes, yes. Kakve oni tebi ponude daju? Svakakve, svakakve. To su i vulgarni komentari, i, pa, i uvredljivi, ali jednostavno to ne obaziraš. Ne odgovaraš. Ne.
Nego kako reaguješ, da li blokiraš ili samo sinuješ? Istog momenta, da. Prosto tebi ne imponuje da baš na taj način neko prilazi? Pa, znate kako, ne imponuje mi zato što sam majka četvoro dece, ružno je da mi stoje komentari, neprikladni i tako dalje, tako da... Ono što je meni bilo jako zanimljivo dok sam listala tvoj Instagram, da išla sam na jedan komentar koji mene posebno nasmeva. Ima dosta tih smješnih komentara, zapravo ti muškarci misle da je to zanimljivo. Oni ti se udvaraju. Komentar, ti si na rolerima, vozila si rolere, slikala si se ispod komentar, vidim kako rolaš, volio bi ja da rolam sa tobom da me naučiš. Da li je to tebe uopšte nasmijalo, kako je, što je samo prevrlo očima kao, može gleda idiota, šta mi piše? Ima i ljudi koji te nasmeju, a ima ljudi koji jednostavno ne ulazim u detalje, samo blokiram i to je to. Kako tvoja porodica reaguje, realno ti si poznata, kao što sam malo čas rekla, znate ceo grad. Da. Šetaš se sa decom, šetaš se sa mužem. Kako oni reaguju na svu tu pažnju koju ti dobijaš svakodnevno? Nebitno, ne samo na internetu, nego i u stvarnom životu. Imam podršku. Imam podršku od muža, od dece i meni je to jedino na prvom mjestu. Dakle, tebi inspiracija da se konstantno tako lepo oblačiš? Jel gledaš iz nekih časopisa, od nekih modela sa Instagrama ili prosto ti sama to zamisliš kako želiš da izgledaš u datom trenutku i tako se obučiš? Znate kako, kažu da su lavice uvek u centru pažnje. Slažem se. I ja jednostavno to volim, mene to ispunjava. Volim da se slikam, da reklamiram, da šetam. Meni to daje stvarno snagu. Da se ističeš na ovaj način na koji se ističeš. Da. Ja jednostavno to volim. Mene to ispunjava. Jednostavno to mi daje da idem eto napred i napred. Među tih 75.000 pratilaca na tvom Instagramu, što je ogroman broj, naravno postoje i hejteri. Ne vole svi svakoga, to je sasvim normalno i prirodno. Ima i muških i ženskih hejtera. Šta ti njima poručuješ i kojim stavom se vodiš kada o tome pričamo? Znači o hejterima. Uvek kažem, sve dok imaju potrebu da pričaju meni, znači da vredim. Stara izreka kaže, za dobrim konjem prašina se diše. I ja im poručujem da ih ljubi puno Maki Mačkica. E, to sam još htjela da ti pitam. Kako je tebi uopšte palo na pamet da tvoj nickname na Instagramu bude baš Maki Mačkica, a ne Marija Đorđević, pa tipa ne znam, datum rođenja, pa godina rođenja? Pa ne znam. Mislim, ne znam, volim, eto, mislim da sam mačkica, da sam atraktivna, lepa, jednostavno ta mačkica ide uz mene. Da li misliš da tvoje pratioce također privlači baš tvoj nickname i baš zbog toga što sebe zoveš Maki Mačkica? Da, da. Da je to isto nešto što je posebno i vezuje se za tebe? Pa mislim da da. Sigurno sam da sve žene i devojke zanima i mene zanima. Ja, na primjer, ne znam apsolutno da se slikam, a ti znaš da se slikaš, to pokazuje i tvoj broj pratilaca i tvoj broj lajkova i svega. Da li ti možeš meni i našim gledateljkama da pokažeš na koji način se slikaš? Prvo selfie, a posle toga ćemo zajedno da izađemo napolje i pokažeš u kojoj pozi ja treba da stanem da bi ispala lepo na slici, jer ja kada se slikam nikada ne ispadnem lepo. Naravno. Ajde, molim te, pokaži mi kako selfie, na primjer. Iz kog ugla se slikaš? Znam, ono osnovno ne može od ozdu da se slika, zato što mi ispadne lepo, ali tako, kako se? Ja uzmem telefon i tako se nameštam, pa malo ovako, malo onako. Jel slikaš prvo 100 slika i od tih 100 izabereš samo jednu? Jeste, jeste. Samo jednu, znači 100 slika, ti imaš vremena 100 slika, da? Da, da, slikam, da, i koja mi zapadne, tako je. Možemo li da izađemo napolje i pokažeš kako se slika? Možemo li da izađemo napolje. Ajde. Ja bit ću bolje.